Posle najnovijih političkih informacija u dnevniku televiziji Infopuls sledi i priča vezana za nevladin sektor. Švedski ambasador u Beogradu Jan Lundin organizovao je u Vranju radni sastanak sa relevantnim nevladinim organizacijama sa juga Srbije. Sastanku su prisustvovale jedna srpska, Romski centar za demokratiju i jedna albanska iz Bujanovca, Odbor za ljudska prava. Dragoljub Stevanović, finansijski menadžer Romskog centra za demokratiju, kaže da je sa ambasadorom napravljena dobra komunikacija. Na tom radnom sastanku se interesovao posebno kako napreduje nevladin sektor na jugu Srbije, obzirom da 10 godina nije boravio u Srbiji i interesovalo ga je upravo napredak u poslednjih 10 godina, ali i kompletna situacija na jugu Srbije, počevši od ekonomske pa sve do bezbednostne. U tom jednom veoma korisnom razgovoru smo upoznali gospodina Lundina sa situacijom na jugu Srbije, sa svim problemima sa kojima se suočava nevladin sektor, pre svega vezano za finansiranje koje nikada nije u kontinuitetu i uvek se bazira na različitim temama, a naravno upoznali smo ga i sa situacijom u bezbednostnom smislu, u smislu odnosa između Albanaca i Srba na jugu Srbije, što je bilo posebno interesantno za njega. I kolegi iz Bujanovca su ga upoznali sa jednom novom pretnjom, jednom novom pojavom, a to je pojava verskog ekstremizma i fundamentalizma na jugu Srbije među Albancima i islamske veroispovesti, tema koja je veoma zainteresovala ambasadora i na osnovu koje je zajedno sa predstavnikom SIDE, Švedske razvojne agencije, koji je bio prisutan na radnom doručku, odlučio da u budućnosti malo više sredstava za projekt usmerava u tom pravcu.